Dobro jutro, dobrodošli u još jednu našu zajedničku jutarnju kafu. Nadam se da ste mi svi dobro. Pozdrav za sve vas koji gledate ovaj video live na Facebooku, za vas koji gledate na Instagramu i naravno za vas koji ćete gledati na YouTubeu. Naravno, žao mi je što na YouTubeu ne radim live, zato mnogima od vas nije ni jasno kako se, što se za to pozdravlja i što se za to radi. Zapravo sve naše jutarnje kafe su live u jednom momentu na Instagramu i na Facebooku, a ja ih samo prebacim posle na YouTube. To je jedan jedini razlog. Današnja tema jeste tema kako to rekonektivno isceljenje i rekonekcija utiču na uklanjanje energetskih blokada. Šta se dešava? Vi znate da negde ceo svoj rad i svi najveći deo onoga što radim upravo sam posvetila energiji. Koliko zapravo od naše energije zavisi sve ono što nam se dešava u životu, šta je to što mi možemo da uradimo, kako možemo da održavamo našu energiju, kako se blokade stvaraju i ono što dolazi kao još bitnije pitanje, kako rekonektivno isceljenje uklanja energetske blokade. Različite, to sam pričala u dosta nekih videa, naravno vi ćete iskoristiti vreme sada ovde, pa da prosto postavite pitanje ukoliko imate bilo kakvo pitanje vezano za energiju i energetske blokade. Različite emotivne, stresne situacije, prijatne, manje prijatne, neprijatne, ostavljaju određenog traga. I prirodno je da veliki broj emocija ili prosto veliki broj stresnih situacija koje smo imali u prošlosti ostave određenog traga u organizmu. I to je ono što ja volim da pitam, ako mislite da stresne situacije koje su se desile pre 5-7 godina, naravno, vi živite i dalje, niko nije, kako bih rekla, niko neće umreti od stresne situacije, ali će bitno uticati na kvalitet vašeg života. E sad je pitanje gde su sve te emocije? Mi često mislimo kao ajde, nećemo se baviti time, nećemo o tome sada razmišljati, nećemo pridavati veliku pažnju i to će proći. Da, vi ćete navići da živite sa tim i vi ćete prevazići određenu situaciju, ali apsolutno te emocije će ostati negdje duboko unutra. I šta će se sa njima desiti? Jednog dana ćete se probuditi ili shvatiti ono što stalno pričam, da vas stiska u grudima, da vas stiska u vratu, da imate problem sa stomakom. Ono što se još češće dešava jeste da ćete shvatiti da kao da ne živite svoju suštinu, kao da možete mnogo više, a ne možete da ostvarite sebe, ne znate odakle da krenete, osetite se kao da ste potpuno ono zbunjeni, da vam je teško da napravite određene korake, osetite kao da nemate dovoljno samopouzdanja, nemate dovoljno snage. Ovo su samo neki od primera koji se prosto najčešće dešavaju i to je ono što ja mogu da primetim, pogotovo u radu sa ženama, nije bitno kog doba, da li mlađe, da li starije, upravo je to ono što se najčešće dešava. I šta je to? Odakle to? Kako je to moguće da ste pre 5 godina bili osoba koja imala, da ste imali, kako bih rekla, sve u svojim rukama, puni snage, vrlo fokusirani i sve ostalo, a onda danas se to promeni. Kako? Na koji način? Upravo zato što je došlo do na jednom nivou do pada ili lošijeg protoka energije ili su stvorene određene blokade. I ključno je pitanje šta ćete da uradite po tom pitanju? To je nešto što je definitivno ključan moment u vašem životu ukoliko se nađete u sličnoj situaciji da osetite jednu od ovih situacija koje sam spomenula, šta god da je, samopouzdanje, ne samopouzdanje, odnos prema sebi, strogost, ne strogost. Kada prepoznate te momente, ključno je šta ćete da uradite po tom pitanju. Mnogi izaberu da ne urade ništa. Mnogi izaberu da negde, neću da kažem krive,
izaberu da budu ulozi žrtve, kako možda i život nije pravedan, kako je kriv bivši momak, bivši muž, kako su krivi roditelji koji su nas vaspitali tako kako smo vaspitani. Mnogi izaberu da ne naprave velike korake u životu, što je isto okej, što nije za osudu, što nije ništa loše, dok ste vi toga svesni, dok ne okrivljete i dalje nekoga drugog. Ali za jedan broj vas koji kaže, ej, ja ne želim ovako da živim, ovo nije moj život, ne prihvatam ništa manje od toga da budem stvarno srećna i želim da budem srećna i zadovoljna, tada slijede pravi koraci. I to je moment koji vas negdje, to su ključni trenuci u životu, ja znam kad je meni takav trenutak bio. I prosto posle toga, posle tog momenta kad ste vi spremni da uradite sve, tu je ključ da pomognete sebi, nikome drugom. Upravo kada pričamo o rekonektivnom isceljenju, šta je suština rekonektivnog isceljenja? Jeste da energetske blokade koje su stvorene, a da mi pritom ni ne moramo ni da znamo koje su. Nije uopšte reč o tome da mi sada moramo da analiziramo, da se bavimo dubokom analizom zašto se to desilo, jer sigurna sam da ste kroz mnoge tehnike izanalizirali, iskopali sve živo, šta se zbog čega se dešavalo i šta onda? E upravo tu negdje stupa i rekonektivno isceljenje na scenu, jer prosto mi se ne bavimo time šta, zbog čega, kako, ko je kriv, zašto je krive, zašto se to moralo desiti meni, da li je to sudbina? Ne, mi se time ne bavimo. Suština je da se tijelo oslobodi svih onih blokada i svega onoga što mu nikako ne služi. To su potisnute emocije, to su različiti osjećaji, a najčešće opet emocije, koji nas negdje sputavaju da mi budemo u skladu sa sobom. To su strahovi koji se lepe jedan na drugi, koji često nisu ni osnovani, naravno, jednom broju primjera, naravno da su osnovani zbog iskustva, možda koji ste imali, ali opet nije rješenje da oni budu tu, po tom pitanju nešto trebate da uradite. I zato negdje upravo tu rekonektivno isceljenje nije suptilno, nije nešto sad ćemo polako, lagano, znam mnogi od vas koji ste evo i podelili svoje utiske, koji ste radili sa mnom. Procesi često ne dolaze u onom obliku ko mi mislimo da će doći. Dođu za 3 mjeseca, dođu za 5 mjeseci, shvatite da se dešava sve tom brzinom da ni ne povežete sa procesom. Shvatite da se toliko stvari dešava, a da je upravo rekonektivno isceljenje samo poguralo ceo vaš proces. Zašto? Jer se ukloni ono što vas sprečava da idete ka svojoj suštini. To je najveći problem danas i to su strahovi, to su emocije, to su različite blokade, različite uverenja koja mi imamo, koje smo slušali cijelog života. Ne možeš od toga da živiš i radiš u Srbiji, ne znam, gdje nećeš ti moći sama, kako ovo, kako ono, niko to nije uspeo pa nećeš niti. Mislim, to su sve stvari koje bitno obeleže svačiji život ukoliko ste ih slušali. I mi smo kao, jao, zašto nemam samopouzdanja? Pa upravo zato što ste slušali to ceo život. I negdje... Nije samo to što smo mi slušali, to je izazivalo određene emocije. E, neko vam kaže, ti nisi dovoljno dobar, ti ne vrediš. Bivši momak vam je govorio da ste, baš niste ništa posebno. I neko vam je govorio određeni vremenski period, koliko god se vi s tim ne slagali, vi ste slušali to svaki dan. Naravno da će ostaviti određeni, kako bih rekla, kod onih dosta jakih, oni će prekinuti tu vezu odmah, ali kod drugih koji su bili i proveli određeni period u takvom okruženju, da li je to na poslu, da li je gdje god u porodici, naravno da će ostaviti traga, nemojte da mislite da neće. I to je nešto na čemu se radi, to je vaša smernica u kom smjeru vi trebate da idete i da radite na sebi. Znači imate jasnu smernicu. Pitali ste me kako izgleda sami proces. Kada se radi rekonektivno isceljenje, ovdje pričamo o rekonektivnom isceljenju jer je tu ključ. Kada se radi rekonektivno isceljenje, radi se samo na energetskom nivou. Znači sama sesija izgleda energetski, znači vi ležite i nema šta, nema analize. Naravno, ja sesije radim samo na daljinu, isključivo i samo na daljinu. Znači gdje god da se nalazite na ovoj zemaljskoj kugli, s kojom god vremenskom razlikom, šta god, naravno, da sve može da se organizuje. Ono što je negdje često ljudima
kako bih rekla, možda i neki razlog ili opravdanje kao pa dobro ne mogu sad jer nemam vremena, jer nemam ovoga. Upravo zbog takvih stvari koje se dešavaju, sve rekao, zao, kako nemate vremena, evo što, ja sam neko ko radi sesiju 5 sati ujutru. U smislu da ukoliko klijenti nemaju vremena u toku dana zbog dece ili šta već u 5 sati ujutru, lagano se uvek možemo organizovati. I onda tu dođemo do nekih drugih stvari, tu je negde, pozdrav za Brisel, tu je negde, tu onda dolazimo do nekih naših dubokih uverenja i ono što je stvarno meni u radu sa mojim klijentima, gde stvarno radim sa klijentima širom celog sveta, uvek je fantastičan osjećaj kada vi shvatite koliko zapravo smo mi nekada koliko mi u stvari sami sebe ograničavamo onim što želimo racionalno da objasnimo. Kako to sad neko nije tu pored mene? I neverovatno, ja negde moram da vam kažem kako u radu sa klijentima, zašto sam srećna što radim i što ima toliko lepih rezultata i velikih uspeha, upravo zato što klijenti koji se odluče da rade energetski na daljinu, tu nema dileme da ste spremni 100%. Iz prostog razloga što ste vi već preskočili određene stvari u svojoj glavi, svoj um utišali racionalnim objašnjenjima. Jer ne idete kod neke Nataše u studio gde ćete raditi sa njom i neka Nataša će nešto raditi. Ne, vi ostajete u svom domu, mi se naravno čujemo pre svake sesije, to je ono što je meni mnogo važno. Naravno, radi se samo jedan na jedan, ja ne radim u grupama, znači svako ko prolazi kroz proces rekonektivnog isceljenja, ja mu se posvetim lično, niko drugi. Kako bismo ispratili i prošli kroz ceo proces. Rekonektivno isceljenje za klijente koji rade sa mnom, bitno je uraditi tri sesije za redom. To je ono što predstavlja ceo proces. Naravno, nekad se zna desiti da je potrebna još neka sesija, ali to u mom primjeru se ne dešava često, ali naravno da se zna desiti i prosto tu ja ostavljam stvarno klijentima da prosto procene sami da li im je to potrebno. Procesi čišćenja su stvarno različiti i to je ono što nikada unapred mi ne možemo da znamo. To je neverovatno. Ja mogu da ispričam, uvek dam smernice, znaš što ja kažem svojim klijentima uvek, ja vam dam smernice šta može da se desi, ali se uvek desi ono što ja nisam spomenula. I to je negde fantastično što je svaka sesija potpuno novi izazov za mene kao praktičara, za klijenta koji prolazi kroz proces, iz prostog razloga što mi nikada ne znamo u kom će smeru proces da ide. I to je nešto što ovaj proces stvarno čini posebnim, jer opet kažem, nije ni malo suptilan, može da se desi, često se dešava da dođe i do emocija, i do suza, i do smejanja, i do nekih fantastičnih osjećaja, da se vide različite slike, da se dobiju različiti uvidi. Prosto to je ono što nosi proces i to je ono što, i to je ono što, kako bih rekla, što ga čini posebnim. Da li se takvim čišćenjem čiste uverenja koja smo nasledili? Kad je reč o uverenjima, one su produkt uma, to je vrlo važno. Jednim delom oni jesu energetski. Sve blokade koje nosite pod uticajem uverenja na različitom nivou, da, ali za veliki broj, ja ću vam reći iskreno iz ličnog iskustva, uverenjima kada osvestite, to se dešava posle rekonektivnog isceljenja, da osobe imaju potpuno jasnu sliku koja uverenje imaju i kažu sad mi je jasno, to je to, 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 to i to. Ali onda je na vas došao red da to promenite. Tako da tu je vrlo bitno, ono što ja svima kažem, rekonektivno isceljenje nije proces gde će neko uraditi nešto umesto vas, gde ćete vi dobiti novi posao, gde ćete ra se razići ili naći srodnu dušu. Ne. Proces vas, vi doživljavate isceljenje da biste se spremili za sve ono što se desi. I to je ono što je suština, da ukoliko ne pošaljete CV ili ukoliko ne kažete komši da tražite posao, niko neće znati da tražite posao i nećete ga dobiti. Ali se dešavalo da posle rekonektivnog isceljenja osobe dobiju takvu snagu i takvu bistrinu i takvu jasnoću da pošalju 15 CV-eva, 15 e-mailova i u roku od 24 sata dobiju 5 odgovora sa ponudom za posao. E to se zove akcija gde vi pratite svoj osjećaj, gde vi sarađujete sa procesom, ne sedite kod kuće i ne čekate, jao, pa ne, znaš, kao i dalje sam u vezi istoj, ništa se nije promenilo. A šta ste očekivali da se promeni? Kada
karma se ne balansira. Ne znam koliko znate o karmi i ne znam šta znate o karmi. Karma ne može, neće se balansirati, može se samo čistiti. I da bismo došli do karme, mora da se počisti što šta što je ovdje na površini da bismo mogli da se bavimo karmom. Autosugestija, da li je važna ili ima utjecaj na isciljenje? Bože, ne! Ono što je vezano za rekognitivno isciljenje je fantastično, što se dešavalo da, znate, iskreno, dešavalo se da dođe, na primjer, muškarci i kažu, e, ja vam ovo ništa ne verujem, ja sam došao da ispunim želju mojoj supruzi. Ona je rekla da ja moram da prođem kroz to, evo ja prolazim, vi slobodno radite šta god i to je to. I ja kažem, važi, uvijem supruga želi, šta ćemo sad? I ne možete da zamislite, u ovom procesu nije važno šta vi mislite, nije važno da li sugerišete, da li ne sugerišete, da li verujete ili ne verujete. Ono što je telu potrebno, to će se desiti. I to je ono što je suština. I zato se dešavalo da kod onih osoba koje su bile sa najviše nepoverenja, sa najviše rezerve su dešavale fantastične stvari, da te osobe nisu mogle da poveruju. I onda je vrlo često njima verbalizovati šta se desilo, ali osjete da se dešava svašta. I to je ono što je suština procesa. A kako da sretnemo svoju dušu kada očistite sebe, kada uklonite svoje strahove, kada prepoznate ko ste, šta želite da budete, kada se oslobodite, kada prihvatite sebe, e tada dolazi srodna duša. Jer srodnoj duši ne treba niko polovičan, to je ono što sam vam ja rekla. Srodna duša se ne traži da bi potpunili sebe, da bi zaokružili sebe. Vi već zaokruženi prepoznajete dušu koja je isto zaokružena i kompletirana da biste bili srodni. Neko ko je, ono, ja volim da kažem, razlupan potpuno, naći će srodnu dušu, ali možda bude isto razlupana potpuno. U tome je poenta. Da. To je posebna tema. To je posebna tema karma i nije dovoljno samo čistiti energetski da bi se karma. Ne znam da li idete na kundalini jogu, karma je poseban segment i o tome nećemo pričati sada, to će biti neka tema od narednih jutarnjih kafa, jer o karmi se sve više priča, a vidim da se nekako, kako bih rekla. Karma je ono što ste vi, do vaše karme, da živite svoju karmu, dolazi ukoliko ste u potpunu skladu sa sobom. Jer karma je ono što proživljavate na dnevnom nivou. Karmu možete da čistite. Da biste bili što više u skladu sa svojom. Od karme ne možete pobeći. Karma nije opravdanje. Karma nisu izgovori za nešto što vam se dešava. Takva mi je karma i to je to. Ne. Karma vama daje zadatke i izazove da vi prođete kroz taj proces. E, suština je da li vi sarađujete sa svojom karmom. Tu je ključno pitanje. Tako da toliko o karmi za danas. Upravo su to neke prednosti, ovo što sam vam pričala, na kojim nivoima radi rekognitivno isciljenje. Ono što želim posebno da posvetim pažnju nekoj narednih jutarnjih kafa, možda već sljedećoj, jesu emotivne blokade koje imamo, emotivne blokade koje nastaju, kako rekognitivno isciljenje utiče u tom smjeru, zašto se najveći broj, pričam za žene pogotovo, zašto se najveći broj blokada koje se dešavaju, koje imamo, su emotivne prirode, zbog čega, i sve su najveći broj u grudima, u vratu, u stomaku, zbog čega. Zašto žene često boli gornji deo vrata, što je nedostatak emotivne podrške. Draga Ana, kako je moguće, ne znam na koji, za sve informacije o rekognitivnom isceljenju, molim vas, natashavukoje333@gmail.com, molim vas, pošaljite ponovo e-mail, dobit ćete u toku dana sigurno odgovor. Ne znam kako je to moglo da se desi. Znači tu s pomoći tog maila možete zakazati i sesije rekognitivnog isceljenja, dobiti više informacija, tako da budite slobodni da pišete. Nataša Vukoje 333@gmail.com. Imam da vam kažem, u utorak 21. ponedeljak, 21.
Imamo radionicu punog meseca, radit ćemo dosta na uzemljenju. Ovaj januar na energetskom nivou jedini zadatak u januaru jeste da se uzemljite, da se vratite sebi. Upravo puni mesec jeste odličan period za rad na duhovnom nivou, tako da svi vi koji budete želeli da se priključite radionici punog meseca, nezavisno da li ste praktikovali kundalini jogu ili niste, radit ćemo dosta nekih stvari, dosta ćemo se posvetiti tehnikama disanja kao osnovi za vraćanje sebi, što jeste naša suština, naša priroda, naša osnova disanje, mnogo mu malo posvećujemo pažnje. Zato slobodno iskoristite priliku, imate objavu i na mom sajtu www.natašavukoj.com da se prijavite za radionicu, bit će mi mnogo drago da vas vidim, već je veliki broj, prosto negde bit će odlična energija, s obzirom da je prva radionica punog meseca i upravo će to biti jedan od koraka gde ćemo lepo, što se kaže, udariti temelj u januaru za sve ono što nas čeka na energetskom nivou u celoj godini. Nije bitno da li ste praktikovali kundalini jogu ili niste, nije bitno da li imate iskustva ili nemate, upravo su ovo radionice namenjene svima koji žele da rade na sebi, sastojaće se, tu ćemo pričati o kratkoročnim i o dugoročnim ciljevima, kako je vrlo važno postaviti i napraviti razliku između kratkoročnih i dugoročnih ciljeva da bi išli svojim putem. To je ono što je suština. Tako da imate radionicu punog meseca sledeće nedelje, znači vidjet ćete na sajtu, to je na drugi mail, natashawakeup@gmail.com. Nebitno, vidjet ćete i na mom profilu, na Facebooku, imate i na Instagramu i naravno, za rekonektivno isceljenje i rekonekciju, slobodno mi možete pisati, na taj način ćete dobiti više informacija, dobiti smernice i prosto ukoliko budete želeli da zakažete i da prođete kroz proces, da se spremite za ovu godinu, svašta će se u ovoj godini dešavati, vidjet ćete. Želim vam svima divan dan, uživajte danas u današnjem danu, razmišljajte malo o ovoj temi, a mi se vidimo već četvrtak, petak sa novom temom o emotivnim blokadama. Želim vam svima divan dan, uživajte i vidimo se uskoro. Veliki pozdrav svima!